Dobro jutro, doktori, medicinski radnici, kako da vam zahvalim, vašu žrtvu nagradim, zbog vas sada ja živim. Korona uzima danak, pale su i prve žrtve, slutim stiže strašna nesreća. Ostajte u svojim kućama. To je pandemija. Pobedimo nevidljivog s dalekog istoka. Dok sedim u kući, smišljam nove rime, čitam kajlone, gledam grafikone. Ukini se, gasi žarište korone. Evropa u pandemiji počinje da tone. Srbija moja poslušna je ona, noćas nas čuva policijska patrola. Izdrži još malo, makar do maja. Ostani kući do kraja. Kolege, ostanite kući do kraja, pobedit ćemo.